Gagi pomirio Lunu i Kiju. Kockareva se oduševila kada je videla Đoganija, pa mu poručila ovo, iskrena do koske. Gagi Đogani nastupao je u realitiju, a jedan od članova žirija bila je Kristina Kija Kockar. Svima je već poznato da je Gagijeva ćerka Luna Đogani bila sa Kijinim mužem Slobom Radanovićem, ali to nije smetalo Kiji da udeli komplimente Gagiju. Gagi ima energije nego što svi imaju oni zajedno. Ne mogu da kažem da je loše kada je predobro. Oduševila sam se stvarno. Iva, trebalo je da grizeš do kraja. Nema predaje. Definitivno, Gagi je 99% izneo sve, rekla je Kija. Aplauz za Kiju jer je veliki čovek. Dodala je jedna članica žirija. Ne mogu da kažem da je nešto loše ako je dobro. Kada imam neki problem, ja samo kažem. Nemam komentar, a to je sada. Dodala je Kristina, a onda se nadovezao Gagi. Kija me je stvarno iznenadila. Kija, pozdrav. Baš sam iznenađen, ali bila je realna. Lepo je izgledala večeras Kija. Kada je ona pobedila, ja sam joj čestitao, rekao je Gagi.